pozvala jednog divnog gospodina, divnog kolegu, muzičara, divnog kompozitora i nekoga ko nas ovako zaista spaja i mnogo lepe stvari priprema u karijerama, kako svoje, tako i svima nama, vernim saradnicima. U pitanju je Slobodan Sloba Lekić. Slobo, uzmi lepo harmonikicu, dođi, pa da mi zajedno otvorimo ovo naše večerašnje prelo. Dobrodošao. Ajde ovako približi malo bubicu. I tako je lepo. Poštovanje, pozdrav svim gledalcima, takođe i vama. Odlično. Kada sam pravila, evo da ti dodam malo ovako, pridržiti ovako zlatnik, jeste, kada sam pravila iz životnih razloga, onako pauzicu, kada sam mislila ću se skroz povući sa profesionalne estrade i bavljenja, moj drug Sloba je rekao, no, Veki, ne možeš, to si odmarala, 4-5 godina, ajmo mi da pevamo. A tek ćemo sarađujemo. Naravno. Pesma za početak i neke se srećom svima vama koji ovih dana se spremate da uđete u svet krštenih, jer krštenje je zaista najveseliji i najradosniji dan u životu nas hrišćana. Dobro večer i dobrodošli na ovo specijalno prelo. Miloš Meška